Na član 33. amandman je podneo narodni poslanik Miljan Damjanović. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Damjanović. Ministar, kao i u ovom zakonu i u prethodnim obraćanjima, sve vreme govori o kvalitetnoj zaštiti i čak i u ovim, od ovih članova na tome potencira. Pa bi ja, ministre, kao neko koje je obišao čitavu Srbiju, a evo i prethodnih dana obišao zapadnu Srbiju, Moravički okrug, tačnije mesnu zajednicu Mrčajevci, gde ima 4000 stanovnika, sa okolnim selima ukupno 10000 stanovnika. Verovatno znate da tamo postoji dom zdravlja, ambulanta, i verovatno znate da je ta ambulanta do pre dve godine radila dovoljno kvalitetno i dobro, da su imali sanitetsko vozilo, su udaljeni 18 km od Čačka za slučaj kada su hitne potrebe, da su imali ambulantu, da su imali laboratoriju, da su dolazili internisti, a da je umeđu vremenu, po ne znamo čijem nalogu, oprema preneta u Čačak, laboratorijska. Sanitetsko vozilo preneto u Čačak. Do pre dve godine radilo je četiri lekara, koliko je bilo potrebno na taj broj stanovnika kojim je zakonom bilo utvrđeno. Sada radi samo jedan lekar. Radno vreme je ispisano i stoji da je do 20 časova, kada smo mi došli oko 17 časova, nije radilo. Niti ima dovoljan broj zdravstvenih radnika. Pritom, kada govorimo o tome da vi dobro znate da u tim sredinama uglavnom živi starije stanovništvo, treba i proveriti, koliko sam se ja informisao, da su čak deo te opreme građani mesne zajednice Mrčajevci finansirali u dogovoru sa gradom i sad im je to bukvalno oduzeto. Sada oni imaju jednog lekara i ja mislim da je u pitanju jedna medicinska sestra. I za najveću, slobo mogu kažem, glupost, za najmanju stvar, oni moraju da sedaju u svoje vozilo i da idu za Čačak. Što je vrlo loš primer i pokazatelj da nije sve tako dobro u zdravstvu. Ja bih samo napomenuo da pored ostalog, radi se o mestu sa mnogo i drugim nekim problemima, ali su oni kao osnovno stavili ovaj problem i zaista bih voleo da se lično informišete. Jedan zdravstveni radnik, lekar po struci, je otišao, napustio je Moravički okrug, jedan je prebačen u Čačak i samo je jedan ostao da radi tamo. Od četiri koliko je bilo potrebe za rad u dve smene, plus medicinsko osoblje. I ono što posebno kažem, upada u oči, jeste da je godinama u tom domu zdravlja postojala laboratorija, sada je premeštena, više nema. I druga stvar, u osnovnoj školi koja čini mi se, ako se ne varam, ima preko 200 đaka, postoji stomatološka ordinacija. Godinama je radila u osnovnoj školi stomatološka ordinacija. Vi ste sami govorili da je potreba, jel tako, kada imaju mogućnosti. Radi se o rekonstruisanoj školi. Zaista izgleda impresivno. I često se govori da su građani ti zbog toga što ne idu redovno i deca na kontrole, dolazi do toga da u 90% slučajeva imamo ne toliko dobro zdravu naciju kada su u pitanju zubi. Pre dve godine isto, u isto vreme kada se ovo dešava, je stomatolog izmešten. Rečeno je, nema potrebe više da ti radiš u ovoj školi. I stomatolog i medicinsko ostalo osoblje. I sada svi oni
i stariji, i deca, i mlađi, svi moraju da nađu neko vreme, da nađu sredstva i idu u Čačak. Iako postoji infrastruktura. Hvala. Reč ima ministar, gospodin Lončar, izvolite. Vi ste sada sve ovo što ste rekli, sve nas koji smo predložili ove nove zakone i što smo predložili povratak domova zdravlja pod ingerenciju Ministarstva zdravlja, kao da ste tačno znali i naveli najveći broj razloga zbog kojih mi to radimo. Znači, prvo, za sve što se dešava u ambulanti Mrčajevci, to što ste naveli, ambulanta pripada Domu zdravlja Čačak. Dom zdravlja Čačak je pod direktnom ingerencijom lokalne samouprave. Lokalna samouprava određuje direktora, određuje predsednika upravnog odbora, određuje članove upravnog odbora i vrši, odnosno određuje koncept kako će raditi, koja će se ambulanta ugasiti, koja će se otvoriti, gde će ko raditi. Znači, do danas, ni danas, Ministarstvo zdravlja nema nikakvu ingerenciju. Nikakvu ingerenciju da to može da uradi bilo šta. Znači, ja molim samo da te stvari razumete, jer to velikoj većini Srbije nije bilo jasno i uvek dođu u Ministarstvo zdravlja, preskoče lokalnu samoupravu gde taj problem se rešava. Znači, jedini ko u ovom momentu, dok se ne izglasa ovaj zakon, dok ne stupi na snagu i sve, jedini ko može da reši taj problem je lokalna samouprava, koja pravi organizaciju posla i rada na svojoj teritoriji, u svojim domovima, zdravlja, u svojim ambulantama. Iz tog razloga, sve što ste vi naveli, mi ovo sad menjamo da se to ne bi dešavalo, da se to ne bi dešavalo, nego da imamo jedinstven sistem i da pokrijemo sve ono što je neophodno. Eto, to je suština priče, zato i ovo menjamo da se ne bi dešavale stvari o kojima ste vi pričali.